Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Sutra će se u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održati konstitutivna sednica novog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Na prvoj sednici biće potvrđeni mandati odbornika u lokalnom parlamentu, nakon čega će se izabrati predsednik Skupštine kao i njegov zamenik. Odlučivaće se i o sekretaru Skupštine. Odbornici će potom birati predsednika opštine, zamenika predsednika opštine i članove opštinskog veća. Kao poslednja tačka je najavljen izbor predsednika i članova mandatno-administrativne komisije. U prethodne 4 godine funkciju predsednika Skupštine opštine obavljao je Goran Jović, koji se u ovom izbornom ciklusu nije našao na listi kandidata, pa će lokalni parlament sigurno dobiti novog predsednika. Za razliku od saziva u prethodnih 30 godina, kada je lokalnu skupštinu činilo 48 odbornika, od avgusta će ih biti 53. Najviše odbornika je sa liste Aleksandar Vučić za našu decu, 37, lista Ivica Dačić, SPS, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma ima 5 mandata, grupa građana Izbor za našu opštinu, Milan Turanjanin 4, grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova, Ana Pejović-Tanković 3, Zelena stranka Dušan Kandić 2 i grupa građana Podunavlje takođe 2 odbornika. Konstitutivna sednica počinje u 10 sati uz poštovanje propisanih epidemioloških mera. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da u Vašingtonu može biti razgovora samo o utvrđenim temama i da konačnog sporazuma tamo neće biti. Vučić je rekao da Ramuš Haradinaj može odmah da okrene svoj avion i ne troši kerozin ako u Vašington ide po konačni sporazum, jer toga neće biti tamo. Haradinaj je ranije danas izjavio da kosovski Albanci u Vašington putuju po konačni sporazum. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i patrijarh Srpske pravoslavne crkve Irinej obišli su radove na unutrašnjem uređenju hrama Svetog Save, koji bi prema planu trebalo da budu završeni u oktobru. Vučić je poručio da je ponosan na to što je država preuzela najveći teret za završetak izgradnje, kao i da je u prethodne 3 godine u hram uloženo više nego u poslednjih 60 godina. Istakao je i da očekuje ruskog predsednika Vladimira Putina na otvaranju hrama. Prema poslednjem preseku u Srbiji je preminulo još 5 osoba, novozaraženih je 161. Na respiratoru se nalazi 52 pacijenta. Koronavirus je među nama, ali mere koje sprovodimo daju rezultate i zbog toga ne smemo da se opustimo, upozoravaju epidemiolozi. Broj prijema u COVID ambulantama se smanjuje, dok se broj izlečenih od COVID-19 povećava. Čeka nas ozbiljna jesen, kada koronavirus može da se ukrsti sa sezonskim gripom, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar u požaru tokom razgovora sa zdravstvenim radnicima iz nekoliko okruga. Lončar je takođe pozvao građane koji su na odmoru u inostranstvu da budu odgovorni kada se budu vratili u našu zemlju i da ukoliko osete neke simptome da se jave u COVID ambulantu. Što se tiče nove školske godine, više od 50% škola u Srbiji već je završilo ankete putem kojih su roditelji izabrali da li će im deca od 1. septembra ići u školu ili će nastavu pohađati online. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević je rekao da je manje od 5% izabralo učenje od kuće. Za program Moja prva plata, koji treba da podstakne zapošljavanje mladih bez radnog iskustva, tokom 3 dana pristiglo je više od 50 prijava zainteresovanih kompanija. Poslodavci iz privatnog i javnog sektora imaju rok da se jave do 25. septembra. Projektom vrednim 2 milijarde dinara u okviru antikriznih mera protiv ekonomskih posledica pandemije, vlada Srbije predvidela je radno osposobljavanje 10.000 mladih koji će dobiti priliku da steknu prva radna iskustva i prvu zaradu. Radovi na autoputu na Petlji Nova Pazova na popravci oštećenog nadvožnjaka biće obavljeni u periodu od sutra, 21. avgusta, do 30. oktobra. U zoni radova iz pravca Novi Sad-Beograd saobraćaj će se preusmeravati sa leve na desnu kolovoznu traku, obaveštavaju javnom preduzeću Putevi Srbije. Tu će se odvijati dvosmerno, voznom i zaustavnom saobraćenom trakom. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu, a alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i petlja Stara Pazova. Podsetimo, 21. maja na autoputu Beograd-Novi Sad kod petlje Nova Pazova došlo je do saobraćajne nezgode gde je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka koji je deo puta Nova Pazova-Stari Banovci. Zbog složenosti oštećenja, završetak radova bio je predviđen za kraj jula. Međutim, sada je izvesno da će izmenjen režim saobraćaja potrajati još nešto više od 2 meseca.
U Kancelariji za mlade opštine Stara Pazova u julu je počela realizacija projekta Mogu i drugačije, socioedukativni rad sa adolescentima u svrhu učenja kontrole besa, koji je podržalo Ministarstvo omladine i sporta. Do kraja avgusta u toku su promotivne aktivnosti kako bi se šira javnost upoznala sa značajem prevencije besa kod omladine, a radionice i individualni rad počinju u septembru. U realizaciji će pored Kancelarije za mlade učestvovati stručni saradnici Centra za socijalni rad i Srednje tehničke škole u Staroj Pazovi, koja je partner u ovom projektu. Isti je rađen na osnovu istraživanja u ovoj obrazovnoj ustanovi i namenjen je njenim učenicima. Broj učesnika nije ograničen, a zainteresovani će moći od 1. septembra da se prijave školskom sociologu ili pedagogu. U pitanju je jedinstven projekat u Srbiji i četvrti u nizu od 2014. koji su vezani za mentalno zdravlje mladih. Za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegića, koji boluje od akutne limfoblasne leukemije, do 25. avgusta potrebno je prikupiti 40.000 evra kako bi nastavio sa primanjem terapije u nemačkom gradu Flensburgu nakon zračenja koje obavio u Srbiji. Svi koji žele da pomognu u Stefanovoj borbi s ovom bolešću mogu to učiniti slanjem SMS sadržine 360 na broj 3030 ili uplatom na dinarski račun 160-48-36-12-69. Za nastavak lečenja nedostaje još nešto više od 20.000 evra koje treba prikupiti, kao što rekao smo, do 25. avgusta. Sutra pretežno sunčano vreme, vetar slab, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine kronično obolelih i osetljivih osoba. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi, preporučujemo adekvatnu zaštitu od UV zračenja i umerenu fizičku aktivnost. Pratili ste vesti, budite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Svako dobro.